4-5 godina kada sam imao. To je sad bila specifična situacija zato što je moja baka radila na Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković na odeljenju za ekologiju. I onda ja kad sam bio mali, kad ostanem kući dok mama i tata rade, onda ja odem s bakom na institut i onda provodim tamo celo prepodne, onda idem po onim sobama, idem na mikroskope, idem po celom institutu, pošto oni imaju sad odeljenja za ekologiju, za biologiju, neurofiziologiju, za sve živo. Onda sam išao po tim odeljenjima, oni mene vode. I onda ja gledam insekte, životinje, biljke, mikroskopije, nešto brčkam tamo sa laboratorijskim posuđem. I onda tada već nekako meni to bilo kao, wow, baka je naučnik, nosi beli mantil, to je meni bilo sve super. I tada već negde sam ja bio, ako ja ću budem, kad porastem, kao baka. Još već kroz osnovnu školu pa i dalje ja sam već bio otprilike determinisan za biologiju, to je bilo to. Nikad se nisam nešto dvoumio da bi mogao idem negde drugde, biologija mi uvek bila... I to baš, jedno vreme sam se dvoumio zapravo između medicine i biologije, kad sam gledao House-a, emisiju, mislim, verovatno nema ko nije, ali sam onda shvatio da to baš nije kao što je tamo na emisiji i onda sam ipak rešio da idem na biologiju. Pa tokom srednje škole sam se dosta aktivirao oko biološke sekcije, imali smo neke razne aktivnosti. Takmičio sam se na takmičenjima, uzeo sam prvu nagradu na Republičkom, pa sam se onda oslobodio i prijemnog, pa sam se, da kažem, toga bio rešio. Ali uglavnom, bilo jako, pošto sam išao u 13. Beogradsku, tamo je bila jako dobra biologija, jako dobra profesorka, Gordana Radosavljević, pozdrav mi ovom prilikom. I ona mi je donekle dosta isto usadila tu ljubav prema biologiji i dalje razvijala ona to. Imala da prepozna jednostavno i da onda i na te sekcije, dodatne nastave, i uvek je uticala na nas da idemo ka tom smjeru, da se takmičimo, uvek nam je davala sve što nam treba, tako da je stvarno bilo, da kažem, okruženje vrlo povoljno za razvoj. Ono što, da kažem, da te neke prve korake naučne meni, da kažem, doprinelo da idem u tom smeru, bilo je kada sam krenuo da volontiram u Institutu za nuklearne nauke Vinča, u laboratoriji za molekularnu biologiju i endokrinologiju, kod doktorke Ivane Grković, moje sadašnje mentorke. Tamo sam krenuo da volontiram još kao student druge godine, išao sam jednom, dva puta nedeljno, kako mi dozvoljavala obaveze na fakultetu, i tamo se radila ozbiljna nauka, tako da sam ja bio od početka, što se kaže, bačen u vatru, oni su odmah rekli, izvoli, prvi dan sam došao i su rekli, evo je provete, radiš određivanje koncentracije proteina, radiš enzimski esej, nema veze da ako ne uspeš, tako ćeš najbolje da naučiš, i odmah su me bacili u vatru, radio sam sa Natašom Mitrović i sa Ivanom, i onda su tako počeli da se tu nakupljaju neki rezultati, i onda smo posle išli neke konferencije i tako. Ja sam završio smer molekularne biologije i fiziologije, dakle na biološkom fakultetu, i mi smo tu otprilike već od početka usmeravani, dakle ka tim fiziološkim i molekularno-biološkim predmetima, dakle imali smo ih više. Praktična nastava na našem fakultetu nije previše obilna, zbog uslova kojima smo trenutno nemamo zgradu, ali evo to se rešava polako. Pa upravo je to bio jedan od razloga zbog čega sam i otišao da volontiram, da bih mogao da steknem tu neku praktičnu stranu, ali studije su vrlo dobro koncipirane, imamo dosta stručnih predmeta, profesori stvarno trude da to sve drže, da imaju savremenije podatke, literatura, tako da sve ono što se tiče toga nema nikakvih tu zamerki, i kroz studije baš onako vodi se čovek i može da se usmerava, ima predmeta za svakog po nešto da se pronađe. Mi se konkretno, ova ovde naša laboratorija za neurobiologiju, i mi istražujemo aspekte purinske signalizacije. E sad, pošto uglavnom studenti kada dođu prvi put u kontakt sa purinima, dakle sa ATP-om, ADP-om, AMP-om, UDP-om, svim tim purinskim nukleotidima, oni su otprilike znaju da je to energetski molekul ćelije. Međutim, ono što mi izučavamo, što je vrlo interesantno, jeste da je to zapravo signalni molekul koji je vrlo, vrlo bitan u svim sistemima organa, pa i u nervnom sistemu. I ta signalizacija je, da kažem, relativno nova, jer je nju otkrio 60-ih, 70-ih godina Jeffrey Bernstock. I onda je ona ubrzano počela da se razvije i pokazano da je jako bitna i za neurodegenerativne bolesti, i za fiziologiju, i za patofiziologiju neurodegenerativnih bolesti, za razvoj, za nastanak. I upravo smo sad kroz neke projekte konkurisali za jednu ideju gde imamo plan da upravo na toj purinskoj radimo kao potencijalna meta za lečenje neurodegenerativnih bolesti, a naš model konkretno je multipla skleroza. Uglavnom, teme koje sad mi istražujemo jesu upravo ta uloga purinske signalizacije u neurodegenerativnim bolestima. I ja to radim na jednom modelu koji je neurotoksični model za Alzheimerovu bolest. Tako da mi na tome trenutno ja radim svoju doktorsku disertaciju, a imamo jednu saradnju koju smo ostvarili sa profesorima sa Vojno-medicinske akademije, gde smo istraživali, to je bilo nama interesantno polje jer nikad nismo time bavili, a vrlo je praktično,
istraživali smo uticaj transkranijalne magnetne stimulacije. Dakle, oni imaju magnete koje stave ljudima ili laboratorijskim životinjama iznad glave. To je neinvazivna metoda. Onda oni prave određene, stvaraju magnetne talase i stimulišu koru velikog mozga. I to je vrlo pozitivno za mnoge bolesti, i Alzheimerovu i Parkinsonovu. I onda smo mi istraživali kako to utiče na multiplu sklerozu. Tako da je to, da to kažemo, neko novo polje u kojem smo zakoračili. A što se tiče nekih nepredviđenih stvari, pa u laboratoriji uvek imate nepredviđenih stvari. Sad smo skoro uvodili neku novu metodu isto za određivanje aktivnosti određenih purinskih enzima. I onda smo radili i januar i februar i novu godinu i Božiće i sve, pokušavali da optimizujemo metodu mesecima praktično, da bi shvatili, na primjer, da je bila greška u jednom puferu koji je maskirao čitavu reakciju jer sadrži stvar koju treba da metoda detektuje. I onda smo, na primjer, to posle meseci nešto dana lupanje u glavu shvatili da je problem, onda posle sve išlo pod šale. Ali uvijek u eksperimentalnom radu očekujemo da imamo zapravo više neuspeha nego nekih, da kažem, ali to je sve eksperimentalni tok dok se jednostavno ne uhodamo i sa novim metodama i dok ne naiđemo na pravi optimalni protokol. Na primjer, za Alzheimerovu bolest je tačno da to je možda jedna od najistraživanijih neurodegenerativnih bolesti, ali opet je i najzastupljenija. Otprilike ona je negde šesti uzročnik smrti u svetu, a ukupno udružena sa svim neurodegenerativnim bolestima, oni zauzimaju drugo ili treće neslavno mesto, dakle po listi smrtnosti. I za Alzheimerovu bolest zaista postoje možda svega dva leka koja su prošla sve kliničke faze istraživanja. To nisu lekovi, nego su više, da kažem, usporavaju napredak te bolesti. Što se tiče Parkinsonove bolesti, isto takođe nije tu. Mada tu doduše sad ima nekih eksperimentalnih metoda koje omogućavaju da, na primjer, vi ugradite elektrode u mozak i onda čovjek može da potpuno jedno vreme bude bez tremora, bez ikakvih simptoma. S tim što te metode, na primjer, kod nas još uvijek ne primenjuju, to su još uvijek za nas, da kažem, malo naučna fantastika. Što se tiče multiple skleroze, to je možda bolest koja je, da kažem, može najviše da se kontroliše, zato što je to primarna autoimunska bolest, a sekundarno neurodegenerativna, tako da tu dosta može da se radi modulacija imunskog sistema i tu postoji najveći broj terapija, dakle negde oko 15-16 registrovanih lekova postoji, koji stvarno dosta usporavaju bolest, ali još uvijek ne postoji ni jedan lek za određene tipove te bolesti, pošto tu postoje neke 4 kategorije i mi smo se u tom našem novom projektu baš fokusirali na tu koja uopšte nema ni jedno rešenje još uvijek u smislu lekova. I naš projekat kojim će rukovoditi profesor dr. Nadežda Nedeljković ima za zadatak da uradi praktično ceo screening i prekliničku fazu, jednu da mi okarakterišemo tu novu terapiju, da pokažemo da li je delotvorna i nije u kom stepenu i posle, naravno, ukoliko postoji interesovanje, to bi trebalo da se ide u više nivoe. Pa što se tiče grantova, pošto kao studenti doktorskih studija uglavnom ne možemo da konkurišemo za neke naučne grantove, svi zato zahtevaju da imamo titulu doktora nauka, tako da sam ja pronašao neke grantove koje omogućavaju organizacije različitih simpozijuma ili radionica. I sad, pošto na našem fakultetu nikad dosta prakse, što bi se reklo, pošto je biologija praktična nauka, pogotovo neurobiologija, ali i sve druge grane, onda smo došli na ideju, ja sam prvo probao da napravim neku radionicu gde bi studenti našeg fakulteta primarno, ali i svih drugih fakulteta prirodno, da kažem, matematičke grupacije, dakle farmaceuti, biohemičari, medicinari, mogli da dođu u kontakt sa nervnim tkivom i da boje to tkivo, da ga gledaju pod mikroskopom, da nauče različite histološke metode, histohemijske metode. I to je bio prvi grant koji sam dobio 2018. To je davala Internacionalna organizacija za istraživanje mozga, odnosno IBRO, International Brain Research Organization. I posle sam kod njih nastavio da konkurišem za neke grantove promocije nauke, pa smo ove godine dobili dva granta, jedan za promociju od Centra za promociju nauke, a drugi isto bio od njih. I onda smo napravili malu, mi smo to nazvali putujuća neuronaučna laboratorija, koja je imala za cilj da sad to sve isto, samo na malo, kažem, manje ozbiljnom nivou, pokaže srednjoškolcima. Jer se sada dosta koncept nastave promenio u srednjim školama, oni sad imaju teoriju, imaju praktične nastave, ali uglavnom škole nemaju nikakvu mogućnost da izvode tu praktičnu nastavu. Te smo mi onda se setili da kažemo da spojimo lepo i korisno, onda smo išli kod njih i to sad baš za vreme, ovo, malo nas je korona omela, da smo morali da malo redukujemo te posete, ali smo odradili sa oko 100 u stvari učenika, oni su bili jako, jako srećni, to je bilo organizovano ako sve što se kaže, po 15 njih je moralo da bude zbog ove situacije epidemiološke, ali su bili vrlo, vrlo srećni i bilo mi jako, jako im je značilo da to urade, da oboje, da vide
jedan, da kažem, jedan dan neuronaučnika kako izgleda u laboratoriji. Ja mislim da čovek, možda će to zvučiti kao neka, da kažem, floskula, ali je zaista tačno, čovek mora da radi, da voli ono što radi i da to želi, jer to mislim da je jedini pokretač. Dakle, kada se uđe u nešto sa ljubavlju i kada nešto se radi ono što neko zaista voli i želi, i sad ne juri samo za materijalim koje je danas naravno opet neophodno, ali mora da se nešto voli, da se želi, da se... Nauka nije posao koji se radi od 8 do 4, ona ne zna za radno vreme, ona ne zna za vikende, ona ne zna za praznike. Vi kad dobijete životinje ili ćelije kada stignu, ona mogu dođu u nedelju uveče, mogu dođu u sred Božića, dakle, eksperiment jednostavno i nauka kao takva traži žrtvu u jednom smislu, ali ipak je to velika i odgovornost i posle i nagrada za tu osobu, na neka lična satisfakcija kada zaista nešto uspe, kada nešto izađe kao neki produkt, neki rad, neki projekat, neka publikacija. Pa sad za dalje planove imamo aktuelnih dosta tih početih projekata koje treba da radimo. Evo sad taj najnoviji četvrti grant koji smo dobili jeste organizacija nove radionice za naše studente na fakultetu koju trebalo se održi u februaru 2021. godine. Tako da sad radimo intenzivno na pripremama za to. A što se tiče, pa posle doktorata bi trebalo neko usavršavanje u inostranstvu. I to su, da kažem, neki... Ne volim da suviše planiram nešto što će bude za 5-10 godina, nego ono što je blizu i što je realno. I onda korak po korak se ide ka tom cilju.